opet će razumeti ljudi, nažalost, možda nekih 10%, jako malo ljudi govori srpski jezik perfektno. On ga je govorio perfektno, ali nije to veličina jednog čoveka kako mi govorimo, nego šta on izgovara. Kakve su to istine. On govori, idemo u jedan inscenirani rat, ali moramo. On je protiv rata. Kaže, mir nema alternativu, a doveli su nas dotle. Ovu mučenicu ćemo braniti po rovovima. Pa izgovara, nemojte decu da udarate jedni na druge. Mi stalno govorimo o nekom periodu 90. godina i njega stavljamo rame uz rame sa raznim ljudima koji su živjeli svoje živote, verovatno najbolje što su umeli. Ali nikako da proverimo jednu banalnu stvar. On je tada bio mrtav, fizički mrtav. Čovek je došao u Srbiju krajem 80-ih i poginuo 91. godine. A oni njega uporno trpaju u period 93., 94., 95. Dobro, okej, da kažemo ideološki vođa. On vizuelno ne korespondira sa tim ljudima. On kada se ženi, on je našao ženu iz dobre kuće intelektualca, sa njom je pravio decu. Govorio je svetske jezike, kažu nije imao formalno obrazovanje. Nažalost, zatvorsko, ali jeste. Malo pre si pričala o tome kako je zapisivao. Ja sam recimo te kasnije na doktorskim studijama istraživala nešto o Bodrijaru ili o frankfurtskoj školi. Kada sam kod njega zaticala, voleo je da piše jako neke misli i gde je on otišao i šta je njega zanimalo. I sada se vratim na temu, pošto sam raširila previše, sve ovo o čemu ja govorim je toliko proverljivo na banalan način. Ukucati na YouTube-u šta je on imao da kaže ili novinske članke gde daje intervju, gde nedvosmisleno govori ne celom tom svetu, gde nedvosmisleno govori zašto se kaje, koliko se duboko kaje, gde je njegova greška. Ne, nemojte deco, ali, kao što rade danas ljudi, izlaze da govore ne, a to ne je afirmativno. Ne, njegovo ne je nedvosmisleno ne. On je Srbin, srpski patriota, ali on nije jedna pervertirana srpska figura. Ja nekako njega doživljavam, možda sam predugačka, ali to boli i želim da kažem. Mislim da je to čovek koji, kada je bio na ratištu, jako je brzo ubijen. Ubijen je mučki s naše strane. To njegova rana pokazuje, šta god pričali ljudi. Kažu da je obustavljena paljba s druge strane da bi takvog čoveka sklonili. Da to nije istina, da je to mit. To je čovek oko koga se takav mit pravi. Mislim da dalje od toga ne treba govoriti o njemu. A što se tiče njega kao čoveka, ja smatram da smo mi, da naš lep srpski narod odlikuje jedna divna čast kroz balkanske ratove, kroz ropstvo pod Turcima, kroz Prvi svetski rat, Drugi svetski rat. Mi smo prečasna, prelepa vojska. Neke zanimljive stvari, malo čudne su se desile u ovom posljednjem ratu, sačuvali smo čast, ali kažu, naša vera nama govori, pamti i praštaj. Budi dobronameran kao jagnje, a oprezan kao guja. Ne pamti i sveti se. I na kome se svetiti. Evo kako ja mogu, ako doživljavam, možda grešim, kao savremenog Herkulesa. Kao čoveka koji da je mogao da bude na par lokacija u posljednjem ratu, mi danas ne bismo bili optuženi ni za šta. Tako ga ja doživljavam.